Ok, izgleda da se čujemo, ali se ne vidimo, to jest ne vidim ja vas i ovako i onako, međutim, sad ne vidite ni vi me. Čekajte polako da ja pređem prvo u ovaj prozor iz kontrole, evo možda malo to uvećam ja da bi bolje ja vidio. Ovo će biti još jedan od onih časova koje ja ne volim. Onaj prethodni je možda bio malo dosadan, međutim, ima smisla da prođete sami kroz to izvođenje, čini mi se da ćete dosta toga razumeti iz teorije električnih kola. Dakle, kako možete da pravite modele koristeći električna kola. Dakle, na prethodnom času ste videli da je dovoljno da vam struktura Kirchhoffovih zakona ostane, pa vam je onda i povezanost elemenata u kolu ista. Pa je onda bilo zgodno što su svi linearni elementi imali za srednje vrednosti struje i napona iste karakteristike elementa u istoj formi kao za trenutne vrednosti struje i napona. A opet, s druge strane, prednost je što su prekidački elementi, nelinearni elementi, promenili karakteristike elementa i dobili smo nešto što nama olakšava analizu. Tu sam vam najavio da ću vam na ovom času pričati sinhrono ispravljanje i hoću, ali pre toga sam zaboravio jednu temu koja je malo matematička previše, malo dosadna za praćenje, pa sam smislio da vam je ispričam tako što ćemo da prođemo kroz vaš tekstbuk, kroz tekst koji se nalazi na sajtu ovog predmeta. Dakle, uporedna analiza osnovnih konvertora. To je jedno poglavlje koje u bilo kojoj knjizi energetske elektronike ne možete da izbegnete, a to je poređenje, traženje zajedničkih osobina i razlika osnovnih konvertora, kako bismo videli gde ćemo koji da primenimo i šta možemo da očekujemo kod njih. Dakle, šta smo do sada uradili? Došli smo do toga da postoje dva bitno različita režima rada. Jedan je kontinuumni, i u tom kontinuumnom režimu rada vaše kolo se ponaša kao periodično prekidano linarno kolo. Dakle, imate period vremena kada je jedno linarno kolo opisuje vaš sistem, pa onda drugi period vremena kada neko drugo linarno kolo opisuje vaš sistem. Bitno je da ta vremena su kontrolisana spolja. Dakle, kolo nema neku struju ili napon koja će da promeni tip provođenja u kolu i zbog toga se mnogo lakše takva kola analiziraju. To je kontinuumni režim rada. I postoji diskontinuumni režim rada koji nastaje zato što struja diode reši da postane negativna, dioda kaže ja više neću da te provodim i na taj način trenutak kada se menja način provođenja u kolu je uslovljen strujom diode, jednom od promenljivih kola. To je čisto nelinearno kolo i njegova analiza je mnogo složenija. I sad ćemo da pokušamo da objedinimo rezultate koje smo dobili za sva tri konvertora. Sjetite se da postoji nešto zajedničko što sam vam nagoveštavao, a to je da je modulo kritične struje, kada prelazite iz kontinuumnog u diskontinuumni režim, za sva tri konvertora isti, Vin sa 2FSL D puta D3. Aha, to znači da oni definitivno imaju nešto zajedničko. Ok. Hajde da vidimo da sumiramo rezultate i da prikažemo kako izgleda izlazni napon u continuous conduction modu za sva tri konvertora. DVin za bak, DC1 minus DVin za boost i minus DC1 minus D za bak boost. That's okay. S druge strane, imali smo nešto što lako može da se dobije za diskontinuumni režim. To je zavisnost izlazne struje i out od izlaznog napona, ulaznog napona i parametara kola. I evo je za sva tri konvertora. Dakle, za sva tri konvertora dobijete izlaznu struju i vidite da u tim izlaznim strujama opet imate neke zajedničke elemente. To je Vin sa 2, D na kvadrat Vin sa 2FSL, D na kvadrat Vin sa 2FSL, D na kvadrat Vin sa 2FSL. Očigledno, konvertori imaju neku zajedničku osobinu koja im se provlači kroz ovaj jednačaj. Druga stvar koju sam hteo ovde da vam uvedem, to je normalizacija. Šta je normalizacija? Normalizacija je, kao i sve u životu, i dobra i loša. Dakle, normalizacija je postupak gde fizičke veličine svedete na nekakve neimenovane brojeve. U doba pre kalkulatora digitrona, a pominjao sam vam circuit averaging, Gina Westera koji sam vam pričao na prethodnom času, i ako pogledate doktorat iz 72. godine Gina Westera, vidjet ćete poslednji dodatak u tom doktoratu je program za analogni računar. A to je šema kola. Dakle, u to doba analognih računara vrlo su česti bili nomogrami, a nomogrami su normalizovani dijagrami. To nam je izdvajanje zajedničkih osobina za više različitih konvertora. Naprimer,
vi možete sve buck konvertore da svedete na jedan isti dijagram ako izvršite normalizaciju promenljivih. Vidjet ćete i kako. Šta je sad tu problem? S jedne strane dobijate pojednostavljenje i generalizaciju i izgubite jedinice mere. To što je prednost, jer su se pojednostavile jednačine i nemate jedinice mere, vam je ujedno i mana, nemate double check proceduru, jer kad dobijete struju u kilometrima, znate da ste negde napravili računsku grešku. E, kako se radi normalizacija? Normalizacija se radi tako što sve veličine koje su od značaja normalizujete, odnosno podelite se jednom veličinom koja se obično zove base quantity, ja ne znam kako se to kod nas zove, kako se ovde preva, bazom osnovnom vrednošću. Mislim, ovde sam napisao šta zapravo mislim, base quantity. E, šta bi bio taj base quantity za konverter? Pogledajte ovo, DVIM nešto puta VIM nešto puta VIM. Ako ja sve napone predstavim normalizovane u odnosu na VIN, ovde će ostati samo D, ovde je 1 sa D', ovde je minus D sa D'. Dakle, VIN sam sklonio. Dakle, logičan izbor za normalizujući promenljivu za napone je napon VIN. Dakle, vi sve napone u kolu, dakle, bilo koji napon VX, normalizujete tako što definišete MX kao normalizovanu vrednost napona, tako što napon podelite sa VIN. Ok? To je to. Šta ćemo da radimo sa strujom? Pogledajte šta se događa kod struje. Kod struje uvek imate vein sa 2FSL. Dakle, ovo vein sa 2FSL je fizička dimenzija nekakve struje. Aha, onda bi možda imalo smisla da to bude bazna veličina za struju. Prema tome, kako se normalizuju struje? Tako što bilo koju struju i x podelite sa vein sa 2FSL, odnosno i x pomnožujete sa 2FSL kroz vein. I na taj način definišete jx-ove, dakle normalizovane struje. I to je to. Normalizovano vreme već imate, to vam je duty ratio. Dakle, duty ratio šta vam je? Vreme tokom koga je bio uključen prekidač kroz TS, kroz period prekidača. Dakle, normalizacija vremena ide, mislim da nisam napisao ovde, tako što podelite sa TS vreme i tako dobijate duty ratio. Ok, i to smo završili. I sad, kako izgledaju normalizovani izrazi za izlazne promenljive? M je V out sa V in. Jout je izlazna struja 2FSL sa Vin puta i out, u skladu sa prethodnim definicijama, samo ih primenimo na izlazne veličine. M out se obično ne piše, piše se samo M i zove se conversion ratio, on je baš onako izuzetak u označavanju. I sad, kako bi izgledala kritična struja? Setite se kako je izgledala formula za kritičnu struju. Evo je ovde. Vin sa 2FSL D puta 1 minus D. Kako izgleda sada kad se izvrši normalizacija? Pa izgleda d puta 1 minus d. Kao što vidite, izrazi postaju mnogo jednostavniji. Nema double checking procedure, dakle nemate opciju da proverite jedinicu mere, ali je zato jednačina jednostavnija. Ok, to je to. Ajmo dalje. Šta možemo da uradimo? Možemo da izraze za m i j out u diskontinuum, m u kontinuum i j out u diskontinuum režimu rada, koji su dati u tabeli ovde, vidite kolika je ta tabela, posle normalizacije to postaje manja tabela. Ok, smanjili ste broj promenljivih. Vidite kako odjednom nema više 2FSL puta da se javlja na nekoliko mesta. Jednostavno to je uklonjeno. Osim toga, FS i L su se javljali samo međusobno spojeni, čak i sa onom dvojkom, 2FSL. Dakle, kao što vidite, sada su jednostavniji ti izrazi. Ok, sad kad imate jednostavnije izraze, onda možete da ih još malo doradite i da preradite i da kažete ovako. Meni interesuje M u kontinuumnom i diskontinuumnom režimu rada u zavisnosti od jot out i D. Dakle, u kontinuumnom režimu rada vama M, izlazni napon, normalizovan izlazni napon, zavisi samo od duty ratio, ne zavisi od izlazne struje. Posledica toga što je periodically switched linear circuit. I to takav periodically switched linear circuit. Što se tiče discontinuous conduction mode, nećete da pobegnete u zavisnosti od jota out. I vidite da kad jota out teži nuli, vama divergira izlazni napon, teži beskonačnosti u slučaju boosta i bug boosta. A kod baka teži jedan. Dakle, kao što vidite, dosta dobro se slažu rezultati. Ovo, da uzmete da ispredajete na prvom času, niko ništa ne bi razumeo. Izgledalo bi kao neka potpuno besmislena manipulacija simbolima. Međutim, kada ste izgradili razumevanje šta fizički stoji iza toga, tek tada ovakvi izrazi mogu da vam budu koristi za jednostavnu analizu. Ok, i sad, što još možemo da postignemo?
možemo da kažemo ovako. Meni interesuje izlazni napon od izlazne promjene, dakle to sam već napisao, i možemo da izvedemo boundary. Šta je boundary? To je granica između continuous i discontinuous conduction mode. Sjetite se da je j kritično d puta 1 minus d. Dakle, to je granica continuous discontinuous conduction mode. S druge strane, vi imate vezu između M-a, između prenosnog odnosa konvertora i D-a. Pa onda možete da uzmete i da nacrtate parametarski tu krivu i da izvedete kako vam boundary izgleda. Za bug konvertor izgleda ovako, za boost konvertor izgleda ovako i za bug boost konvertor izgleda ovako. Dakle, eliminisali ste duty ratio. Ok, i to je to. I sad dobijete lep diagram. Šta kaže lep diagram? Crvena linija je boundary. Dakle, to vam je granica. I onda vidite za bug. U zavisnosti od duty ratio imate ravnu liniju u continuous conduction modu. U discontinuous conduction modu vam zavisi od izlazne struje, izlazni napon. I vidite kako izgleda granica. U zavisnosti od toga koliki je izlazni napon, koliko je izlazna struja. Ovo vam pruža dosta dobar uvid šta se događa sa vašim konvertorom kada je duty ratio konstantan. Kod boost konvertora se događa isto to, samo što je još čudnija granica između continuous i discontinuous conduction moda. Dakle, to je granica. Ovde ste u discontinuous conduction modu, ovde ste u continuous conduction modu. U continuous conduction modu vama napon na izlazu ne zavisi od izlazne struje, u discontinuous conduction modu zavisi, i to ružno zavisi da teži beskonačnost izlazni napon kada nemate opterećenja. Dakle, morate da budete krajnje oprezni sa vašim... Jednom sam pravio takav konvertor i on je bio namenjen napajanju sijalice, halogene sijalice su tad bile popularne da se napajaju i sad te halogene sijalice su bile za stone lampe, to je bilo pre nekih koliko, blizu 30 godina i napravite konvertor, konvertor divno radi sve do onog trenutka kada vam pregori sijalica. Kada vam pregori sijalica, tada sijalica postane otvorena veza. Kad sijalica postane otvorena veza, vi iz nekog lepog kontinuumnog moda uskočite u diskontinuumni i vama eksplodira konvertor. Sad više ne znate da li je sijalica crkla što je eksplodirao konvertor ili je konvertor eksplodirao tako što je crkla sijalica, pa to treba malo da se bavite istraživanjem. Ok, za bug boost konvertor ista priča. Minus beskonačnosti i teži napon kada ostavite sa konstantnom duty ratio otvoren potrošač. Dakle, budite oprezni. Naravno, nas to ne zanima. Nas zanima da držimo konstantan izlazni napon. Kako ću to da uradim? Variacijom D. I evo, pogledajte šta imamo sad ovde. Kad izrazite u funkciji vašeg cilja, a vaš cilj je da držite konstantan M, koliki treba da bude duty ratio u continuous conduction modu? Evo vam jednačine za sva tri konvertora. A koliki treba da bude u discontinuous conduction modu? Evo za sva tri konvertora. Ove formule, odmah da vam kažem, ja ne znam na pamet. Od vas ne očekujem da ih znate na pamet, niti treba da ih učite na pamet. Posebno nemojte da pišete ove formule na sitne papiriće, da vas dežurni izbacuju sa ispita, čime meni pravite administrativnu zbrku da mora da se pokreće nekakav postupak protiv vas. Znanje ovih formula na pamet ne tražim na ispitu i smatram da učenje formula na pamet besmislica. Kraj. Dakle, nemojte da stavljate to na puškice. Ok? Poenta. U discontinuous conduction modu, ako hoćete M da držite konstantnim, duty ratio mora da se menja kao koren iz j-out. Kad j-out teži nuli, duty ratio ide na nulu. Evo još jedno, evo još jedno. To je to. Imate kritičnu struju izraženu od conversion ratio. Dakle, vi tačno znate kolika je kritično normalizovana kritična struja u zavisnosti od toga koliki je izlazni napon vašeg konvertora, odnosno koliki je conversion ratio. To možete da znate u napred. Dakle, ako imate konvertor koji spušta sa 15 V na 5 V, i ako je to bug konvertor, vi znate da će kritična struja biti normalizovana, M je 1/3, dakle 1/3 puta 2/3, to je 2/9. Dakle, na 2/9 normalizacijone struje vi upadate u discontinuous conduction mode. I to je to. Ok. I evo kako izgleda bug konvertor kojim upravljate, držite MD¾ i pogledajte kako mora da se spušta duty ratio. To je ona korena funkcija o kojoj sam vam pričao, koja uvek u nenormalizovanim primerima biva na kolokvijumima i ispitima iz energetske elektronike. Isto tako izgleda i za boost, drugačije su malo jednačenje, ali su nisu isti. Za bug boost
razlika je više što je sve okrenuto naopako, zato što su izlazne struje negativne po načinu označavanja koji sam uveo i koji sam koristio. I to je to. Dakle, vidite da sva tri konvertora ispoljavaju nekakve zajedničke crte. I dođe smo sada do sinhronog ispravljanja. E sad, za sinhrono ispravljanje ja moram da prebacim sliku, samo sekund, evo slika, evo je tamo. Dakle, sinhrono ispravljanje. Pozdrav za Ognjena u Kaliforniji. Dakle, sinhrono ispravljanje, on će znati zašto. Sinhrono ispravljanje je priča za sebe. Sinhrono ispravljanje je ideja koja potiče od izvora niskih napona. Polako, zašto su izvori niskih napona bitni? Izvori niskih napona su bitni zato što digitalci žele što je moguće manje napone napajanja da bi imali što je moguće manju disipaciju. Što je njima bolji napon, niski, 1.8, 1.5, već 3.3 je problem, to je nama teže da te napone napravimo efikasno. Dakle, oni presele disipaciju sa svojih integrisanih digitalnih kola kod nas u energetsku elektroniku. Šta je glavni problem? Ako imate boost konvertor koji vam diže napon na recimo 400 V, i ako kod boost konvertora koji izgleda u prekidačkom delu ovako, ovde imate izlazni napon koji je reda 400 V. To je konkretna aplikacija, mislim. I ako imate ovde forward voltage drop, koji je 1 V kada vam vodi dioda, 1 V sa 400 V vam je, volt i volt se skrate, 1/4%, 0.25%. Ok. Dakle, imate nekakve gubitke, međutim, to nije big deal. Međutim, ako imate ovde neki nizak napon, i neka bude 5 V, što je ogroman napon za digitalce, i imate forward voltage drop na ovoj diodi 1 V. Taj forward voltage drop vam je odnosno na 5 V, 1 V je 20%. Dakle, imate ogromne gubitke na diodi. I šta je problem? Problem je što dioda ima forward voltage drop. To joj je imanentno svojstvo. To je cena njenog razmišljanja. Jer ona odluči da hoće da vodi ako ima forward voltage drop i ona provodi u stranu koju može da vodi, a inverzno polarisana ne vodi ništa. I sad je ideja, a kako da ja sklonim dioda? Kako da se skloni dioda? I upravo pominjeni Ognjen se bavio tim problemom dok je radio. Više se bavio mnogo zbiljnijim problemom za svoj doktorat na Caltechu, on je poslednji Ćukov doktorant, ali ono što je interesantno jeste sinhrono ispravljanje koje se u praksi, on je to bar koristio jako puno u praksi. Šta je ideja kod sinhronog ispravljanja? Kod sinhronog ispravljanja ideja je ova. Ok, može, imam ovde VI. I kažem, čekaj, a imam prekidača. Kako se realizuje prekidač? Prekidač se realizuje kao MOSFET. A taj MOSFET nema forward voltage drop. On je samo R-on. I taj R-on može da bude jako mali. Dakle, vi sad imate kontrolisani prekidač koji je skuplji od diode, koga morate da regulišete, vi morate da upravljate njim. I onda se postavlja pitanje, ok, važi, dakle, ja hoću sada da izbacim diodu i kad izbacim diodu, ovde će biti S komplement, ovde će biti S. Ovde dođe kalem, ovde dođe IL, ovde dođe kondenzator i ovde dođe IAP. I sad, šta se događa? Događa se to, onda ovde neka bude VIN, ovde. Dakle, šta se događa sad? Dakle, vi morate da upravljate ovim prekidačem da bude S komplement. I izbegli ste diodu, izbegli ste forward voltage drop diodu. Ako radite sa 5 V, pa na dole, dakle, uključuje 5 V. Način za ispravljanje je sinhrono ispravljanje. Sve ostalo je pogrešno. Naravno, kako je vreme prolazilo, ovo se unapredilo. Dakle, postoje driveri za sinhrono ispravljanje, tako da ne morate mnogo da se mučite, ali još ću ja doći na to, da upravljate ovim prekidačem u komponentu. Međutim, to uvek sadrži jedan problem u sebi. Dakle, šta je taj problem? Taj problem kaže sledeće. Prvo, MOSFET je obično simetrična struktura. I MOSFET-ovi za energetsku elektroniku obično imaju u sebi antiparalelnu diodu koja nema baš neke briljantne osobine. Ta dioda provodi na ovu stranu.
I tu je problem što ne možete da blokirate napon koji je suprotan. Dakle, ne možete da blokirate napon koji bi imao ovakav polaritet jer ćete ga voditi ovdje. Ok. Kakve veze to ima sa ovom našom pričom oko sinhronog ispravljanja? Pa pogledajte ovako. To je MOSFET. Ako je to MOSFET, sam MOSFET može da provodi struju u obe strane. Onda ću ovde da stavim jedan MOSFET, koji će biti moj prekidač, ups. Koji ima svoju antiparalelnu diodu, to se zove antiparalelna dioda, to je neki energetsko-elektroničarski slang, S. I ovde ćemo da nacrtamo još jedan MOSFET, kojim ćemo da upravljamo sa S komplement. Tako. To je to, i evo ovde antiparalelna dioda. Hop. To je to. I sad šta je problem? Problem je S i S komplement. S i S komplement vi možete bez muke da nacrtate, da izgledaju ovako. Kaže S i ovde je S komplement. I oni su definisani, dakle S izgleda ovako. Ako S izgleda tako, onda S komplement izgleda ovako. Čekaj, sam da izvučem horizontalu, T, TS, 0, evo ga ovde TS, DTS, DTS, 0. E sad, ja uzmem i nacrtam ovde baš lepo, tako. A, super. Nacrtao sam. Ovo možete da nacrtate. Ali, mnogo teže možete da napravite. Šta je problem? Problem je što S i S komplement ne smete nikad da uključite zajedno. Jer ako ih uključite zajedno, ba, imate kratak spoj. Dakle, taj kratak spoj koji je potencijalni problem, izgleda ovako. Hop, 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 hop. Ako su uključeni istovremeno MOSFET-ovi, ups. I evo, preko mase, bam. Dakle, nikad ne smete da oba MOSFET-a uključite istovremeno. Šta onda uraditi? Dakle, vi ako planirate da ih istovremeno ime menjate stanje, postoje dve mogućnosti. Ili će da dođe do preklapanja, što nikako ne smete da pustite, ili će da dođe do pauze. Ako dođe do pauze, šta će da se desi? Pa ništa strašno, struja IL će prolaziti kroz ovu diodu. I dok ne uključite S komplement, tada će provođenje struje kroz diodu D, ovo ovde, da vam omogući tok struje IL. Dakle, ako su oba otvorena, ništa strašno neće da se desi, zamena dioda će da vam odradi provođenje struje kalem. Ok, šta se onda radi? Onda se radi sledeće. Radi se to da upravljanje konvertorom, upravljanje ide tako što nisu više S i S komplement, nego su S1 i S2. Dakle, ovo će biti S1, a ovo će biti S2 signal. I hajde sad da nacrtamo kako oni izgledaju. Gde mi je sad crni flomaster? Crni flomaster, evo ga. Ovde će da bude S1, ovde će da bude S2, i evo ga ovako, možda sam malo previše tablet potrošio, evo ga S1, ovde će da bude TS koji će da bude za sve dijagrame isti. Dakle, to je TS. Ovo ovde će da se zove DTS, ok? To ću da izvučem ja. I da završim signal S1, evo ga gotov signal S1. Dakle, ovde je 1, ovde je 0. Šta će da bude s S2? Ja nikako ne smem da uključim dok nisam S1 isključio. S2 ne smem da uključim. Zato ako ja ću s jednim malim zakašnjenjem, koji će da bude delta T, da uključim prekidač S2. Dakle, ovde je jedinica, ovde je 0. Sad vidimo šta se događa ovde. Pogledajte ovako, neću smeti ni S1 da uključim odmah, nego ću morati S1 da uključim neko delta T kasnije ili da isključim delta T ranije S2. Ajde da uradim to, da ću da S2 isključim delta T ranije. Isključit ću ga malko ranije. Delta T. Ti delta T-ovi bi bilo lepo da su isti, ali obično nisu. E dobro.
sada imam sigurnu zonu, dakle zonu sigurnosti. Evo ga. I ta zona sigurnosti mi omogućava da ništa ne leti. Ovde mi vodi S1, ovde mi vodi S2, a ovi X intervali su intervali kad ne vodi ništa. Evo, ovo je S1. Šta mene interesuje? Mene interesuje kako izgleda struja ove diode, dakle to je struja diode ID. Ja ću nju samo da označim, ona će biti važna, ID. Dakle, to je struja ID. Interesovaće me kako izgleda napon VX, koji je napravo zapravo napon na diodi VD. ID, VX. I interesovaće me struja ovog MOSFET-a, koju ću da nacrtam na gore. Dakle, to će biti struja IM2, ok? Dakle, evo da nacrtamo IM2. Da imam prostora, da nisam previše potrošio, nacrtao bih vam i IM1, međutim, IM1 izgleda isto kao stanje IM1, dakle, na ovih dijela, ok? Smatrat ću da je IL približno jednako IL, što je konstanta. Dakle, small ripple aproximacija. I sad, kako izgleda cela stvar? Vreme t, vreme t, vreme t, vx, vreme t, i... Ja možda mogu da nacrtam ovde i im, ovde im2. Evo ću ovde da nacrtam, još mi toliko ostalo prostora, im1. Im1. Potrošio sam previše prostora za stanje prekidača, ali sam kasno to video, pa me mrzelo da crtam ponovo. I pogledajte šta se događa. Dakle, ovo je overlap, dead time. Dakle, ovo je taj, to se zove još i dead time, mrtvo vreme. Šta se događa sa strujom diode? Ajde ovako, prvo S1 je uključen. Ako S1 uključen, šta vodi? Vodi struju IL. Dakle, IM1 vodi struju IL. I on vodi struju IL dok god je uključen. Dakle, I. Gde je on još uključen? Evo odavde, pa nadalje, je uključen i vodi struju IL. U ostatku periode S1 je isključen, prema tome IM1 je u ostatku periode na nula. Dakle, to smo završili. E sad, šta se događa dalje? Isključite M1, odnosno S1, kako god hoćete. Dakle, taj prekidač S1. S1, ovo neka bude S2. A ovo samo neka bude D, jer bi druga dioda nije važna. Šta se desi? Isključili ste prekidač. Struja kalema mora negde da teče. Ona će da teče kroz diodu D. Kroz diodu D. I ona će da bude i L. Šta se događa sa VX-om? VX, dok je prekidač bio uključen, on je bio na VIN. Mislim, znači VIN, nema se na oslovo. I ovde, kada ponovo uključen prekidač, bit će VIN. Kada provede dioda, taj napon padne na malko ispod nula. Evo ga ovde. Nema svoje D. I ja imam gubitke na diodi. Ok? To je to. Šta se desi onda? Onda se desi uključenje prekidača S2. Pošto prekidač S2 kratko spoji diodu, on preuzme provođenje struje. Jer struja ide gde je najlakše. Liniju manjeg otpora. Upravo tako, liniju manjeg otpora. Zato što ima mnogo manju otpornost da prolaze i kroz nos. Dakle, struja diode padne na nulu, a struja M2 skoči na IL. Dakle, to je to. I onda ste isključili ponovo M2. Kada ste isključili M2, njegova struja na nuli, evo je ovde na nuli, došli smo iz nule, evo je ovde na nuli, ovde je bilo na nuli, evo je nula, dolazi, dobro, to je to, ovo je TS, jeste TS, dobro, to je baš. Ali, pošto je prestao da vodi M2, mora da vodi dioda struju kalema i L, pa će ovde da bude struja i L. E sad, šta se događa sa naponom? Napon VX će ovde biti minus VD, a ovde će biti približno na nuli. A zapravo, to će biti minus R-on puta IL. To će biti napon koji stvari. To R-on su nekakvi milioni, to je zaista jako malo i baš se lepo vidi kada prestane da vodi dioda kako napon padne i kako gubici padne. I sad možemo da zatvorimo periodu. Evo vidite, mislim da nisam ovako nacrtao kod vas u knjizi, ali uvek
imate neku inspiraciju da nešto uradite na predavanjima. Ovo ovde će biti delta t, dakle to vreme, i ovde će biti minus vd. I šta ste uradili? Vi ste skratili periode, čekajte samo da dovršim struju id, evo struja id, struja id je ovde bila isto i l, ovde. I evo ga, ovde se spuštamo na nulu i time smo zatvorili period. Dakle, šta je sa dijagramima? Ovaj dijagram smo završili, završen dijagram, evo ga, samo sekund. Ovaj dijagram je završen dijagram, ovaj dijagram je završen i ovaj je završen. Dakle, imamo sve dijagram. Šta je poenta? Poenta je da ste problem šlusa koji vam prave dva uključena prekidača izbjegli uvođenjem dead time-a. To se vrlo često radi. I postoje integrisana kola koja automatski urade pravljenje dead time-a. I vidite kako dioda ipak odradi malo posla. Ona preuzme provođenje tokom prelaznog procesa uključenja S2, ali ste gubitke drastično smanjili tako što ste uveli kratko spajanje dioda. Ok, to je jedan deo priče. Drugi deo priče kaže, zaboravite ovo, ovo su tehnički detalji. Ovo su tehnički detalji i kažemo da je dead time, dakle da ovo trajanje delta t, mnogo manje, ne manje jednako, nego mnogo manje od, sad čekajte samo da vidim gde mi je satić, aha, upa. Imao sam prilično ambiciozniji plan u odnosu na ovo vreme. Dakle, delta t, a da, započeo sam tamo čas, zato mi je bio tamo sat. Dakle, delta t treba da bude mnogo manje od dts, d' ts, ts. Dakle, to je neko kratko vreme. I po tom pretpostavkom, šta će da se desi? Desit će se to da pretpostavimo da imate ovako ds. Pretpostavite da ovako ide s komplement. Dakle, sada s i s komplement su isto, pošto delta t teži 0. Dakle, zanemario sam delta t. Onda će me interesovati kako izgleda struja kalema i L ako se nalazimo u diskontinuistom dakšem modu. Ali, ovo je vreme t, vreme t, vreme t. Ovde je ts, ovde je dts. 0, 0. I setite se šta je bio problem za discontinuous conduction mod. Bio je problem ovo ovde i 1, ovo ovde i 0, kad i 0 postane manje od 0. Međutim, ovaj MOSFET je simetričan, on može da vodi i u jednu i u drugu stranu. Ono što pravi kod energetičarskih MOSFET-ova, pogotovo ovih iz tajnog doba, ups, luster klema koju sam tražio. Jedan tribut mom pokojnom profesoru Caji, evo iz njegovog doba, MTM15M50 tranzistori, dan danas još uvek u ovom TO3 kućištu. Međutim, čemu je stvar? Oni su imali izraženu zamojnu diodu. Dakle, to je MOSFET za 15 ampere i 500 volti. Ja još imam neku količinu koju beskrajno volim da dajem diplomcima, pošto su nespaljivi ti tranzistori. Dakle, šta se događa? Događa se da ako bi i nula postalo negativno, ne bi mogla da vodi dioda i ona bi prestala da vodi. Međutim, MOSFET, kao i onaj koji sam vam pokazao, je simetrične strukture i on može da vodi struju u negativnu stranu. I to dovodi do toga da discontinuous conduction mod kod sinhronog ispravljanja ne mora da postoji. Dakle, vi možete da izbegnete discontinuous conduction mod i vaša struja kalema može da ima minimalnu vrednost koja je negativna. Dakle, to je nešto, evo uključen je prekidač ovde, to sam zaboravio da vam ucrtam, to je nešto što, ups, to je nešto što vam omogućava sinhrono ispravljanje. Dakle, sinhrono ispravljanje, ako dosledno sinhrono upravljate, dakle, ako vam je uvek S komplement komplement od stanja osnovnog prekidača, u tom slučaju imate da vam struja kalema može da ima i negativne trenutne vrednosti i da nemate discontinuous conduction mod. To je ognjenov primjer. Postoji i
Nikole Zečevića primer, gde su od njega tražili da veštački pravi discontinuous conduction mode tako što će kada struja postane negativna da gasi prekidač. I to je mogućnost, dakle i to može da se izvede. Vodite računa na ispitu, nekad dam komplementarne prekidače, i ako dam komplementarne prekidače, čuvajte se, oni su bidirekcioni, mogu da vode struju u obe strane, i može da se desi da struja kalema ima negativne trenutne vrednosti, i nemate discontinuous conduction. E, ima još jedno pitanje. A to je pitanje, a šta se događa ovde, kada imam negativnu struju kalema, kada imam x interval? Dakle, ako je i L negativno, i imam interval x. Dakle, kada je problem? Ovde ću imati i nula, i ovde ću imati i nula. Dakle, na početku i na kraju perioda. Dakle, kada je kritično? Kritično je ovo vreme ovde, i kritično je ovo vreme ovde. Šta će da se desi tada? Tada će da se desi nešto drugo. Dakle, struja kalema je negativna, ona teče na ovu stranu. Isključili ste oba prekidača. Kud ide struja kalema? Struja kalema nema izbora, nego mora da ide kroz ovu diodu koja je bila potpuno nevažna do ovog trenutka. Sada ona postaje važna i vama ta dioda provede i imate Vx koji je malo iznad Vin. Dakle, on postane u slučaju da vam je i nula manje od nula, postane ovde Vin plus Vd i ovde isto Vin plus Vd. I na taj način, u tom dead intervalu, u toj dead zoni, kad nemate uključene prekidače, vama od smera struje kalema zavisi šta će da se desi. Da li ćete da imate minus Vd ili ćete imati Vin plus Vd. Dakle, ovde je vodila dioda, sad ovo zovemo D1, ovo zovemo D2. Excuse me, ova ovde koja će da vodi je dioda D1. Dakle, tu će da vodi dioda D1, ne mogu da nacrtam. Dakle, u tom slučaju, dakle, ovde vodi D1, ovde će da vodi dioda D2, ovde će da vodi dioda D1. Zašto vodi dioda D2? Pretpostavio sam da je I1 veći od ovo. Ok, to je to, D1, D2, i šta se još događalo, pošto je vodila dioda D1, kad izvršimo korekciju na ID, koja je sada ID2, ovde je 0 i ovde je 0. Ovde imate struju IL, a ta struja IL više nije neko IL, nego je struja I1. Ovo možete da uzmete da predstavite. I to je to. Dakle, kao što vidite, i druga zamena dioda ima svoju funkciju, i vidite da potencijal Vx, u slučaju da su oba prekidača isključena, vam određuju zamajne diode, D1 i D2. Na ovo ćemo se vratiti kada vam budem pričao invertore. Dakle, ovo je priča oko sinhronog ispravljanja. Šta je cilj sinhronog ispravljanja? Da smanjite gubitke. Ako imate izlazni napon koji je 5 V ili niži, za bilo kakav normalan konverter vi morate da koristite sinhronog ispravljanja. Za sinhrono ispravljanje, umesto diode, koristite drugi prekidač. Međutim, morate krajnje pažljivo da upravljate prekidačima, da izbegnete kratke spojeve, jer ti kratki spojevi M prave ogromne smetnje, M prave dodatne gubitke, M vam greju komponente, a mogu i da spale komponente. Zbog toga se uvodi dead time. U dead intervalu, od smera struje kalema, zavisi kakav će biti potencijal Vx. Takođe, dosledno sprovedeno sinhrono ispravljanje, da vi ne gasite prekidač S2 u nekom trenutku, nego kad treba, dakle, kada je, da on bude otprilike komplement stanja osnovnog prekidača, tada nema discontinuous conduction moda, stalno radite u continuous conduction modu i vaš prekidač toleriše i nula koje je manje od nula. To je ispitno važna stvar. Ok, to je to. E sad, ostalo mi je još malo minuta, pa ću da napravim pauzu za brisanje tabla. Samo sekund. Ajde. Ok, evo nas nastavljamo, samo da ja nastavim ovde sa vremenom. Dakle, ako ste mislili da ću da vas pustim 5 minuta ranije, neću. Treba zaradim svoju variabilu. Evo nas. Dakle, upravljanje konverter. Ovo je prvi deo.
Drugi deo, znatno zbiljniji, je energetska elektronika 2. Dakle, ovo je samo uvod u upravljanje konvektorima. Međutim, moram to da vam ispričam da biste znali kako se upravlja konvertorima i šta je tu sve problem. Prva stvar koju ste videli na današnjem času, a to su oni normalizovani dijagrami, vaša upravljačka promenljiva je duty ratio. Šta je duty ratio? Duty ratio kaže ovako. Ja imam nekakav signal koji je periodičan. Ovde je 0, ovde je TS. On se u nuli uključi i postane nešto, onda se u nekom trenutku isključi i to je to. Ok. Ovde se isključio, ovde će ponovo da se uključi. Ovde vreme T. Na celom ovom intervalu vremena ja imam samo jedan duty ratio. A on je, ako je ovo 0, ovde je T1, ovde je TS, duty ratio D će biti definisan kao T1, dok smo imali logičku jedinicu za stanje prekidača kroz TS. Dakle, to je definicija. Koliki je bio duty ratio, ja otprilike mogu da znam tek ovde. Uz pretpostavku da mi se neće ponovo uključiti prekidač. Međutim, pošto ako TS nije fiksno, a obično to su neki oscilatori koji nisu na kvarcu, nego su napravljeni nekakvi, vi od uključenja do uključenja prekidača treba da izmerite vreme, dakle to je TS, pa onda vidite gde ste štopovali vreme za T1, i po isteku TS vi znate koliki je bio prethodni duty ratio. I gde imate podatke o duty ratio? A ovako. Ako ovo vreme T, i ako ovo TS, ovo je prva perioda i ovde imam D1. Onda, ovo je drugi TS. Ovde znam koliki mi je D2. Ovde mi je treći TS. Dakle, ovde je 2 TS. Ovde će mi biti D3. Dakle, meni se, ovo je 0. Dakle, meni se duty ratio javlja kao diskretna veličina. I to mi se javlja na svakih TS. Dakle, očigledno da je vaš sistem upravljanja diskretan sistem upravljanja. Međutim, niko ne radi na taj način. Niko ne tretira, mislim, tretira, ali to je ređe i koristi se kod digitalnog upravljanja, vrlo često se uradi upravo suprotno. Pošto je sistem većinski kontinuovan, dakle, karakterisan je diferencijalnim jednačinama, setite se kakav je model za srednje vrednosti struje i napona za vaš buck konverter. Evo ga ovde V-in. Ovde ide D-prim, onda ovde ide D, ovde ide kalem, ovde ide kondenzator i ovde ide strujni izvor. Dakle, ovaj sistem je kontinualni sistem, L i C su ovde, dakle, karakterisani diferencijalnim jednačinama, ne diferencijalnim. Sad ja mogu da kalem i kondenzator modelujem tako da ih prebacim na diferencne, to mi je pravo. Jednostavnije mi je da kažem sledeći. Ovaj kalem dobro filtrira, ovaj kondenzator dobro filtrira. Kako ja to znam? Pa znam, zato što sam ja birao te elemente da dobro filtriraju. Dakle, mene ne interesuje analiza bilo kog kola. Interesuje me kolo koje ima funkciju. Dakle, ima konstantan, dobro isfiltriran izlazni napor. Ako je to već tako, onda je meni jednostavnije da kažem da su procesi ovi za jednu periodu prekidanja relativno male promene u kolu mogu da naprave i relativno su spori. Relativno su brza seckanja, dakle TS, je mnogo kraći vremenski interval od trajanja prelaznih procesa u kolu. I onda ja zapravo ove delove dobijam sa tačke gledišta mog konvertora kao gusto pakovane, dakle D1, D2, D3, D4, D5, D6, D7, a tokom tih 7 delova nije mi se Bog zna šta desilo na izlaznom naponu, zato što je kondenzator velik, dobro filtrira i treba puno perioda prekidanja da bi se napon povećao ili smanjio. Isto se odnosi i na srednju vrednost, i na struju kalema. I zbog toga se vrši kontinualizacija. Kaže se, ok, ovi delovi su prvo promenljivi, pa će onda to DK da postane malo DK, gde ovo malo slovo je neka indikacija da se ta promenljiva menja. S druge strane, to DK vam je DK je jednako DK koje imam u trenutku K puta TS. Ok. A ako je meni vremenski interval
tokom koga posmatram proces, mnogo veći, dakle, to TI, dakle, to je vreme interesa, mnogo veće od TS, onda ja mogu da smatram da DK od KTS teži jednoj kontinualnoj funkciji vremena DLT. I tako je duty ratio predstavljen kontinualnom funkcijom vremena. Dakle, duty ratio, ako ga vi posmatrate, podatke o njemu imate samo u TS, 2TS, 3TS, 4TS, 5TS i tako dalje. Dakle, ovde imate duty ratio, ovde imate i ovde imate. Međutim, te diskretne, kad se odmaknete dovoljno, kada sabijete vremensku skalu, vi smatrate, dakle, ovo je D1, D2, D3, D4, D5, oni se menjaju jer sa njima upravljate, međutim, vi ih kontinualizujete, predstavite ih jednom kontinualnom krivom i tu kontinualnu krivu koja interpolira ove tačke ćemo zvati D1. I tako je naša upravljačka promenljiva, koja je diskretna funkcija vremena, postala kontinualna funkcija vremena. Kakve će to implikacije da ima, vidjet ćete sledeće nedelje i gledat ću da vam to ispričam na najjednostavniji mogući način. I još uvek se nalazimo u 72. godini u doktoratu Gina Vestera, a za energetsku 2 prelazimo u 77. godinu i doktorat Slobodana Ćuka. Ali o tome više sledeće nedelje. Klik.